Teško je zaista reći nešto pametno, teško je, lakše je samleti kuću u pljeskavicu. To je mnogo jednostavnije, to ste bar radili i to znate koliko je jednostavno. Molim? Video si u Ritopeku, ne znam ja šta si ti tražio u Ritopeku, ali ne sumnjam da si bio. Ne sumnjam da si bio i verovatno si uživao u onome što si gledao. Pa i zato sad i zastupaš u parlamentu. Svaka ta čast. Malo Kučić, malo neko drugi, nema veze, važno se melje, je li tako? Uglavnom, ono što jeste poenta, to je da je očigledno da posle ovako nadahnutih govora čovjek se zapita zašto ovog čoveka napuštaju ljudi, zašto ovakvog lidera, ovakvu liderčinu napuštaju članovi. Ja stvarno ne znam, ali evo, prema onome što vidim, kompletan odbor u Valjevu podneo kolektivnu ostavku, kaže, zbog autokratije i da stranku vode ljudi nedorasli zadatku. A stranku vode ovaj što je mleo Kučiće i ovaj što je malo prečitao. To je otprilike rukovodstvo stranke, pa se sad stvarno čovjek zapita zašto je stranku, koju nisam spomenuo ime, ali možda će se prepoznati, napustilo kompletno rukovodstvo i kompletno članstvo u Valjevu. To je vrlo interesantno pitanje. Što se tiče toga da ovaj predsednik može da podiže migove, da, jer za razliku od onog vremena kad su oni vladali, kad su uništili sve što je moglo da se uništi, ova vojska i ova zemlja ima avione. A vi ste tenkove topili, avioni nisu ni postojali. I na samom kraju, kad pitate odakle penali, pa samo vaša reforma pravosuđa koja je otpustila 500 sudija dovela je do toga da država mora da plati 44 miliona evra. Toliko je koštala vaša igranka, vaše igranje državom. I vi da nam držite predavanje. I to napisana koje jedva sričete i ne umete ni da pročitate. Hvala vam. I primati bolje čitaju od vas. Da, vi biste rekli preletač, kažite i preletač, ne vređam se ja na to, nema problema. Samo mi objasnite šta su onda ovi oko vas, koji su mnogo pre mene menjali stranke, ali to su to prapreletači, ono, mitski letač Ikar i prapreletači ovi oko vas. Ali to tako funkcioniš, ali tako? To je. Ja, šta sam ja? Ma ja sam sve, ali nikad nisam Leo Kučić. Hokus pokus, hokus pokus, pa ne znam jesi mi podvalio. Ne znam, možda se mi podvalio. Ne znam, ja ajde, ako može bez dobacivanja, bar jedna replika. Toliko mi je dobro išlo da su te ljudi provalili pa si zatvorio. Tako da možda sam i ja pojao neku pljeskavicu koju ste pravio. Nikad se ne znam. To je uvek enigma. Ne sećam se da sam bio u toj hamburgeriji Hokus Pokus koja je od Kučića pravila pljeskavice, ali moguće da bi neko donio ili podvalio takvu pljeskavicu. Nikad se ne znam. U svakom slučaju, ono što je činjenica, to je da vidite i sami da kad nema napisanog teksta, to mnogo slabije ide. Mnogo slabije kad nema šta da se pročita. I da, ja sam promenio stranku, ali je promenio i onaj ko je govorio pre mene. Od svoje stranke napravio ništa. Napušta ga i ono malo ljudi što je ostalo i ovo sad već liči na ono 10 ljutih gusara. Svakog dana po jedan samo nestane, na kraju ostaše njih troje, ali nema veze, važno da su se udomili ovde preko druge poslaničke liste i sad već traže novu poslaničku listu na koju će da se nakača i sve je to lepo i sve je to super, ali nemojte samo vi da nam držite predavanja o bilo čemu. Vi da nam držite predavanja o korupciji, vi koji ste sopstvenu stranku pokrali, vi koji ste to sami tvrdili, vi koji ste o tome sami napravili izveštaj, vi koji ste sami rekli kako ste rođenu stranku pokrali kad niste imali više šta da kradete u ovoj zemlji. Opljačkali ste sve čega ste se dotakli. I vi nam pričate o korupciji. Vi nam pričate o stranačkom zapošljavanju. Vi nam pričate o kupovini automobila. Pa u gradu Kikindi su ljudi koji su vam i danas u stranci kupili 10 kola i kad smo ih pitali zašto, oni su kupili, kupit ćemo još. I vi nam držite predavanje o automobilima. Ajde svoje prvo dvorište rešite.
Pa, predsednik se kolokvijalno izrazio, pa je rekao da je ponavljač, zato što kolokvijalno nije to bilo precizno, zato što je čovek imao jedinicu pa je išao na popravni. Ali istina je da na popravnom dobio dvojku. U avgustu. Dvojku. I sada ovaj što u avgustu išao u školu drži predavanje čoveku koji je bio proglašen za najboljeg studenta ekonomskog fakulteta u generaciji. To je Siniša Mali. A ekonomski fakultet bi pronašli na slici možda. O poštenju... Boro, opet nisi pio lekove. Boro, opet ćete kritikovati u stranci, opet ćete vezati za stolicu. Nemoj, Boro. Samo se smiri i trudi se da izgledaš normalno. I ja znam zašto Aleksić govori sa prezrenjem o šibicarima. To je za njega sitno, loptica tamo, loptica vamo. 70 miliona opština Trstenik izvlačene pare za industrijsku zonu. To su oni bos, kako smo zvali. Aleksić, predsednik opštine. Sa Vericom Kalanović, 30 miliona za fiskulturnu salu u opštini Dobrica Ćosić u Velikoj Drenovi. Kad direktorka škole nije htela da uradi ono što su joj rekli, onda su je smenili, a pare preusmerili na drugu školu. Pa park, akvapark, 55 miliona i tako dalje. Te šibice i to je za njega samo onako zamarajući, to ga ne interesuje. Samo milioni i desetine miliona, to je ono što Aleksića interesuje i zato se i našao u revizorskom izveštaju i zato je dobio krivičnu prijavu, zato je odgovarao. To što pretite ljudima zatvorom, to pokazuje kako vi zamišljate pravnu državu. Vi ćete da stužite i vi ćete da sudite. Vi znate unapred, klimaj ti glavom, samo i mene ćeš u redu, samo molim te nemoj da me dodiruješ, jer onaj ko dodaje vlažne maramice Vuku Jeremić kod ide u WC ne želim da me dodiruje. U zatvor me strpaj, ali me ne pipaj. Samo me ne pipaj. I najzad o Kosovu. Kada god, dragi građani, vidite problem na Kosovu, da znate da taj problem postoji zato što je Vuk Jeremić postavio svoje tupavo pitanje pred Međunarodnim sudom pravde, koje nas je zakopalo i dovelo u situaciju u kojoj se danas nalazimo. Hvala.